Vodolija i umetnost drugačijeg pogleda. Vodolija nikad ne ide utabanim putem. Dok svi lepo slede pravila, ona se pita, a ko je uopšte ta pravila napisao? Njena snaga je u tome što vidi ono što drugi ne primećuju, pukotinu u sistemu, ideju koja menja sve, seme budućnosti koje niko još ne prepoznaje. Ona je večiti buntovnik, ali ne buntovnik bez razloga. Vodolija se ne protivi radi inata, već zato što želi da svet bude pravedniji, slobodniji i iskreniji. U njenom srcu nema mesta za okove, ni spoljašnje, ni unutrašnje. Zato često deluje distancirano, kao da lebdi iznad svakodnevnih drama, a zapravo ona voli snažno, samo na svoj način, kroz podršku, inspiraciju i slobodu koju daje drugima. Njena slabost je ponekad u tome što se osjeća kao stranac u sopstvenom vremenu. Ljudi je ne razumeju, a ona ne zna kako da objasni vizije koje joj dolaze. Ali upravo tu leži njena misija, da pokaže da drugačije nije pogrešno, već nužno. Vodolija nas uči da budućnost počinje onog trenutka kada se usudimo da mislimo izvan kutije i da je najveća revolucija sloboda da budemo ono što zaista jesmo. Pišite mi u komentarima kako vam se dopao ovaj video o Vodoliji. Vaš astrolog i ja.